javna izložba zajednička da u Kruševcu. Hvala. Ja ću pokušati samo kratko da se snađemo u ovim radovima Slobodanovim i Milininim, no ono što je zaista važno da je i meni zadovoljstvo da presejam mlade Kruševljane, Slobodana smo imali priliku da vidimo malo i povremeno, jel, na oktobarskoj izložbi ranijih godina. Milenu čak sada, prošle godine sa jednim radom, ali zaista je bila grupna izložba i izlagali su oboje opet sa kruševačkim likovnim umetnicima bili aktivni. Naravno, Milenu sada smatramo zaista onako Kruševljankom, od skora i zvanično, ali to što oni rade već nekoliko godina zajedno, zaista i što imaju ovu zajedničku izložbu, ipak je nešto da moramo da se kaže da njihov rad se dosta razlikuje. Svako od njih stvara na neki način koji je već negde ne toliko utaban, ali sa jednim podsticajima, možda još negde od završetka fakulteta. Milena je negde još na doktorskim studijama posebno se bavila istraživanjima tog neslikarskog materijala i to je to što ih spaja ovde, da upotreba neslikarskog materijala. Milena koncem i žicom stvara slike koje zaista poštuju sve naravno likovne elemente i konac i žica se ponašaju kao likovni, on ih koristi kao likovne materijale, gradeći forme, oblike, senke, koristeći tu različitost koju dozvoljava različite tehnike reza. Ono što, naravno, veoma važno, ne samo da je tradicija ono odakle crpi tehniku, tradicija je u stvari i nešto odakle Milena zasniva na neki način koncept svog rada. Jer tradicija je tradicionalni vez. Sad naravno možemo tu da govorimo i o, da posmatramo to i kroz pitanje roda i koje čega još, ali ja ću se ovde sada samo reći, pomenuti to vreme koje u suštini je veoma važno u vezu. Vreme, posvećenost, strpljivost. Sve nasuprot onom što danas živimo brzo, nekako i površno. Slobodan pak svoj rad, negde i slikarstvo je bilo negde na granici propitivanja toga koliko zadire i koliko masovna kultura i utiče na rad umetnički. Ovde zaista je opet u pitanju jedan proces. Ja ga neću prepričavati, prepričala sam ga u tekstu kataloga, a opet možete da razgovarate posle sa Slobodanom. Sve u svemu, ti ekrani na kojima mi vidimo ili ne vidimo slike, su u stvari iz njih stoji jedan zaista proces
prilježan, posvećen rad i on propituje na neki način budućnost i tu paralelnu realnost koja postoji, a postoji jel, u toj digitalnoj, u toj virtuelnoj sferi. Suprotstavlja tom virtuelnoj stvarnosti, suprotstavlja stvarna i neka od najpoznatijih umetničkih dela kojima, koja digitalno propušta kroz na neku mašinu ili kroz računar i svoju ruku i predočava ih kroz filtere ovde. Znači mi vidimo ta dela koje, na kojima je on intervenisao kroz filtere. Što znači da osim što uključuje poznata umetnička dela, on uključuje i nas kao posmatrače u, da reagujemo makar time da jel, ako bismo hteli da vidimo, moramo da koristimo filter. Naime, naročito poslednjih godinu, dve, NFT tokeni su zaista postali veoma popularni. Poslednjih godinu, dve, postoji čitava kriptoumetnička scena. U svetu se pojedine galerije bave tom virtuelnom kriptoscenom. Kako se, naravno, uključeni su to i poznati umetnici, ali i potpuno nepoznati koji su bukvalno eksplodirali sada. No, ono što predstavljaju NFT tokeni, tu jedinstvenost jel, koju im dozvoljava tehnologija i da sad ne širimo priču i ulazimo u detalje, ono što što predstavljaju ti jedinstveni nezamenljivi tokeni, to je u stvari valuta, rekli bismo, jel, ona digitalna vrednost. I ta digitalna vrednost u stvari je neko tržište u virtuelnoj realnosti ove. I na neki način Slobodan, suprotstavljajući znači, ta umetnička dela, stvarna, poznata, tom virtuelnom svetu, takođe i pretvarajući ih na neki način u ove tokene, čini to da ispituje ne samo naš odnos prema toj približava tu virtuelnu realnost, nego čini to da predstavi na neki način gde je tu i kolika je moć kapitala. Jer NFT tokeni predstavljaju zaista kapital koji je jedinstven u virtuelnoj stvarnosti. Ono što njih dvoje rade i što nam predstavljaju na ovoj izložbi, jel, tiče se nekako prošlosti i tradicije, tiče se budućnosti i svejedno to je u suštini sadašnjost naša, to je stvarnost u kojoj jesmo i upravo ta, zato sam govorila i naglašavala vreme, posvećenost, vrednosti na, u kojima ove, koje treba da ove, postoje vrednosti koje jesu negde,
zaista njih dvoje kroz svoj rad o tome govore. I ja im želim da i dalje ostanu ovako posvećeni i da nam i dalje govore i podsjećaju nas na vrednosti, na strpljivost i posvećenost radu. Hvala vam. A mi sad dokonimo. Da, mi ćemo samo da vam zahvalimo svima vama koji ste večeras tu i posebno našim malim petincima, bez čije pomoći i nekako podrške ne možemo da delamo ovako kako delamo i kao što je Bilja, naravno i Bilji i saradnji umetničke galerije i Narodnog muzeja i kao što je Bilja rekla, proglašavamo i to po srčan otvor. Hvala vam to. Hvala. Ništa ljudi. Sva druga pitanja. Pazite, to Keni, Vez, tu su, ja sam nešto tu apsolvirala, ali ne vidim da se mešam. To su ipak ovako... Pa zato treba vreme. Da. U svakom slučaju da imamo i bife, negde tamo, ne znamo, naći ćemo ga i nadam se da ćemo sebe podružiti. Da, posluženje je tu. A pitanja tu njih gore. Možete da vidite, ali ne morate. Sam, nosić.
ima u Blavicu i tako dalje, da vas sad ne razotkrivam, sam nisam zamišljati svoje stvari. Može li jedan? Super. Da, šestina, šestina, vidim što zajedno dobijem.